Dame i gospodo novinari, danas je vladajuća koalicija još jedan puta ponizila Narodnu skupštinu Republike Srbije i rekao bih slobodno sve građane koji su svoj suverenitet preneli na ovih 250 poslanika. Vladajuća koalicija nastavlja da zloupotrebljava nakaradni poslovnik koji je još donela Demokratska stranka i vi vidite da je ovde na delu negacija demokratije. U skladu sa poslovnikom vlada bi trebala da odgovara na pitanja poslanika. Prošlo je sat i 15 minuta, svega su dva poslanika uspela da postave pitanje. Ono što govori Ana Brnabić i što govore drugi ministri, uglavnom nema apsolutno nikakve veze sa postavljenim pitanjem. Oni se bave nekakvom propagandom, pričaju o svemu i svačemu i jedini je cilj da prođe što više vremena kako niko iz najvećih poslaničkih grupa, a pogotovo iz Srpske radikalne stranke koja kao najjače opozicione stranke nikada ne bi stigao da postavi pitanje. Prošli put, a davno je bila ta prilika da se postavi vladi pitanje, mi nismo stigli na red. Potpuno je jasno da će i danas troje ili četvoro, možda petoro nezavisnih poslanika i onih koji pripadaju najmanjim poslaničkim grupama postaviti pitanje. Da li je to smisao i da li je to parlamentarna demokratija onako kako je vidi Srpska napredna stranka? Nažalost jeste, ali to pokazuje da najmanje prava u Srbiji imaju oni koji uživaju najveće poverenje građana. Nama je potpuno jasno bilo da mi nećemo ni ovoga puta, kao verovatno ni bilo kad dok se ne promeni poslovnik, stići na red i mi smo odlučili da tu farsu koja se odigrava u Narodnoj skupštini žigošemo tako što će poslanička grupa Srpske radikalne stranke napustiti današnju sednicu. Mi smatramo da vlada mora imati hrabrosti da se zaista suoči s poslanicima. Da Radio Televizija Srbije mora konačno pozvati nekoga iz najjačih opozicionih stranaka, a ne da stalno zovu one koji izigravaju opoziciju i koji su toliko upetljani u korupciju i kriminal da čak i ovi potpuno nesposobni predstavnici vladajuće koalicije sa njima lako izlaze na kraj. Srpska radikalna stranka je jedina ozbiljna opozicija ovom režimu, kao što je bila jedina ozbiljna opozicija i svim prethodnim režimima. Ako će se Ana Brnabić nakon toliko vremena koliko je prošlo da vlada nije htela da dođe da odgovara pitanje, zaklanjati tako što će odgovarati na pitanje Muamera Zukorlića 38 minuta i tako što će onda odgovarati nezavisnom poslaniku za koga sam siguran da ne većina vas, ani 90% građana ne zna ni kako se zove narednih 35 minuta, onda to, gospodo i dame novinari, definitivno nije demokratija. Izvolite ako imate nekih pitanja. Ne, besmisleno je potpuno, dakle, učestvovati, ovo je farsa, to je potpuno jasno. Ana Brnabić je pokupila najgore od svojih prethodnika. Ona se na početku, da kažem, izvinjavala kako nije politički vična, kako se ona ne razume, raspitaće se za ovo, prvi put čuje za ono, ali vidite, izgleda da se loše navike najlakše prihvataju. Ona je odgovarala preko 20 minuta pričajući o svemu i svačemu. I to je zaista nešto što nema apsolutno nikakvog smisla. U skladu sa ovim nakaradnim poslovnikom vi ne možete tražiti repliku, ne možete ukazati na povredu poslovnika. Dakle, mogu iz vladajuće većine da pričaju šta god im padne na pamet, niko ne može da im odgovori. To je čitav smisao ove farse koju danas izvode pred građanima Srbije. Sve što kažu namenjeno je direktnom prenosu i građanima koji to gledaju, ali su građani zapravo bili zainteresovani da čuju šta njihovi predstavnici koji nisu na vlasti, koji nemaju pristup centralnim medijima, imaju da kažu, imaju da pitaju predstavnike vlade Republike Srbije. Ako nema više pitanja, hvala.